Tehnomanija i TV Bor. Puls istoka. Dobro jutro, dobrodošli u Puls istoka i dobro jutro, dragi Borani. Čini mi se da je osvanulo jedno lepo sunčano jutro, kako ovde u Beogradu iz Višnjičke bez broja u studiju Tehnomanije, tako sigurno sam i u Boru i da će ovo sve najaviti jedno divno prolećno vreme koje nam predstoji, kao i dane vikenda. A mi vas pozivamo da danas, baš u petak, uživate jer ćete osvojiti vredne poklone u okviru emisije Puls istoka putem broja telefona 011 47 073 i imat ćete priliku da uživate u važnim temama, odnosno razgovorima koje ćemo voditi sa ljudima gde ćemo analizirati zapravo sve prilike koje se dešavaju i u Boru, ali naravno i u celoj Srbiji. Malo ćemo više negde dati osvrt na istočnu Srbiju i to je ono što je važno za vas, ali možda i najvažnije da i danas imamo za vas jednu glavnu divnu nagradu, posebno za najsrećnijeg našeg gledalaca, a to će biti mašina za sušenje veša. Ali o svemu tome kako će to izgledati, koji su uslovi, a ja moram da kažem, nema tu sad nekih uslova osim jednog važnog da samo da nas gledate i da se javite putem ovog broja telefona koje smo spomenuli i da osvojite vredne nagrade. Po nagrade gde ćete i kako, na koji način zapravo ih preuzeti i od kada to možete i koje su nagrade u pitanju, što je i najvažnije, svakako više moja koleginica Teodora. Idemo sada do nje, a onda se ovde vraćamo i pričamo o važnim stvarima koji se tiču života, životnog standarda, infrastrukture i sve ono što nam neka budućnost vrlo skoro donosi u Boru. Hvala najlepše, Ivana. Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobro jutro, dragi Borani, ovaj put i od mene. Jako smo uzbuđeni zato što ćete danas imati priliku da dobijete vredne poklone. Tehnomanija vam je dosta toga zanimljivog za danas pripremila i jedva čekamo da vidimo koji će se prvi gledalac iz Bora uključiti. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Molim? Kako je vaše ime? Dara, Marković Dara. Dara. Poštovana Daro, moj prvi poklon za danas, odnosno Tehnomanijin prvi poklon danas za vas, biće Hyundai Mixer. Dakle, Hyundai Mixer koji već od sutra možete da podignete na adresi Nikole Pašića 14A u Boru. Želim vam ugodan ostatak dana i hvala vam, Daro, što ste se javili. Da vidimo ko će se sledeći uključiti, kojem gledaocu iz Bora Tehnomanija sledećem poklanja vredne poklone. 011 7777 073 jeste broj telefona koji trebate da pozovete. Evo imamo nekog novog gledaoca ili gledateljku na liniji. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Maki. Možete samo da ponovite ime? Maki. Mati. Da, Maki. Aha. Hvala vam što ste se javili. Vi od Tehnomanije danas dobijate Kettler, brenda Hyundai. Hvala vam najlepše, želim vam ugodan ostatak dana, nadamo se da smo vam ga i ulepšali. Nastavljamo dalje sa vrednim poklonima. Ne zaboravite da za sam kraj emisije možete dobiti poklon koji se nalazi sa moje leve strane. Imamo nekog novog na vezi. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje. Kako je vaše ime? Milomir Arsić. Možete samo da utišate televizor, ako nije problem. Ako nije problem, da mogu. I sada vi ponovite vaše ime. Arsić Milomir, vozim kola, ide prema Beogradu. Kažite. Veliki pozdrav, Milomire, za vas. Vi od nas dobijete multitrimer brenda Alfa. Dakle, vi nas pratite na Tehnomanija streamu i veliki pozdrav za vas. Tehnomanija vas nagrađuje sa jednim sjajnim poklonom. To je multitrimer brenda Alfa. Dakle, 011 7777 073 je broj telefona koji pozovete. Halo, dobro jutro. Ko nam se sada javlja iz sunčanog Bora? Dobro jutro, Goran Trajković. Moje poštovanje, Gorane.
nadam se da ste raspoloženi ovoga jutra, ovoga petka ujutru, a mi želimo dodatno sada da vas usrećimo tako što vam poklanjamo trimer za garderobu. Tehnomanija vama danas poklanja fantastični trimer za garderobu brenda Philips. Hvala vam najlepše, Gorane, na uključenju. Hvala vam što nas pratite i što gledate Puls Istoka. Tehnomanija vam je spremila mnogo poklona, tako da obavezno ostanete uz nas. Imamo nekog novog na liniji ko će dobiti vredni poklon. Dobro jutro. Aha. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je vaše ime? Ratka Stojanović. Ratka Stojanović. Poštovana Ratka, vi od Tehnomanije dobijete kućnu vagu brenda ECG. Da. Dakle, kućna vaga brenda ECG, Tehnomanija vam danas poklanja. Ne zaboravite da već od sutra možete pokupiti svoj poklon od Tehnomanije na adresi Nikole Pašića 14a, Tehnomanijina radnja u Boru. Veliki pozdrav za vas. Halo, dobro jutro. Koga sada imamo na vezi? Ja sam Pantelija iz Banjskog polja. Možete samo da ponovite ime? Pantelija. Pantelija. Poštovana Pantelija, verujem da i vi i vaši ukućani volite da jedete galete. Zato vam Tehnomanija danas poklanja aparat za galete brenda First. To je Tehnomanijin današnji poklon za vas, da vi i vaši ukućani pravite najukusnije galete, upravo zahvaljujući Tehnomanijinim aparatima. Već od sutra možete da podignete poklon. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Koga imamo na vezi? Ovde Stanojević Zlatimir iz Banjskog polja. Stanojević Zlatimir. Da. Poštovani Zlatimire, Tehnomanija vama danas poklanja mutilicu za kafu, brenda First. Da najukusniju prvu jutarnju kafu da gledate Puls Istoka ispijete iz Tehnomanijine mutilice, brenda First. Ugodan dan vam želim, Zlatomire. Još jednom hvala i vama, hvala svima koji gledaju i prate Puls Istoka i što ste uz nas. Naravno, želimo da vam ulepšamo svako jutro koje uz nas provedete, ukoliko možemo, s našim proizvodima. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Milica Sokolović. Milica Sokolović. Da. Kako ste, Milice? Kako se vi danas osjećate? Da li ste se vi probudili nasmejani i raspoloženi? Baš jesam, baš je lep dan. Jeste, predivan je dan, slažem se, a još lepši je dan kada nam neko nešto pokloni, je li tako? Baš tako. Tako je. Tako da za vas je danas Tehnomanija spremila fen za kosu brenda Alfa, koji možete već od sutra da podignete na adresi Nikole Pašića 14a. To je Tehnomanijina radnja u Boru. Tako da znate, imat ćete i ovog proleća i leta kosu kao iz salona. A to je nama, damama, najvažnije. Vi to vrlo dobro znate i svaka dama zna. Halo, dobro jutro. Dobro vam jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Veselin, Bukolja. Veselin. Da, Veselin, Bukolja. Poštovani Veseline, pretpostavljam da ste i vi danas raspoloženi kao i gledatelj sa kojom sam malo pre razgovarala, jer ko ne bi bio raspoložen po ovako lepom i sunčanom danu, zar ne? Da, upravo ste. Naravno, i Tehnomanija je uvek tu da vas dodatno raspoloži sa našim proizvodima i sa našim poklonima. Tako da je Tehnomanija danas za vas pripremila aparat za sendviče brenda First. Želimo da uz naše proizvode pravite najukusniju hranu na najpraktičniji mogući način i Tehnomanija će vam to i obezbediti. Veliki pozdrav za vas, ugodan dan vam želim, a sada imamo nekog novog na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Vaše ime? Biljana. Ljiljana. Biljana. Biljana. Da. Poštovana Biljana, Tehnomanija vama danas poklanja ručni mikser brenda First. Dakle, ručni mikser brenda First je Tehnomanijin današnji poklon za vas. Hvala vam puno što ste se javili, Biljana. Možete već od sutra preuzeti mikser na adresi Nikole Pašića 14a u Boru, gde je
Tehnomanijina radnja. Halo, dobro jutro. S kim sada imam tu čast da komuniciram? Dobro jutro, ovdje je Nedeljko iz Banje. Dobro jutro, moje poštovanje. Nedeljko, kako ste vi danas? Dobro, evo tu sam u stanu. Poštovani Nedeljko, vi dobijete trimer za kosu brenda Grundig. Tehnomanija za vas danas poklanja trimer za kosu brenda Grundig. Malo pre sam pričala koliko je damama važno da nam je kosa sređena i doterana, ali isto tako i jači pol voli kada može da se sredi, pogotovo kod kuće. Uz naš trimer to će biti, sigurna sam, fantastično. Hvala. Nema na čemu. Hvala vam puno što nas gledate. Hvala vam što gledate Puls Istoka. 011-7777-073 je broj telefona koji pozovete da biste dobili naše vredne poklone. Zaista jedan predivan sunčan dan je osvanuo ne samo u Beogradu, već i u Boru. I to nam daje nekako dodatno krila da širimo dobro raspoloženje i našim dragim Boranima. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je vaše ime? Aca Nikolić. Aca Nikolić. Tako je. Aco. Vi već od sutra možete na adresi Nikole Pašića 14a pokupiti u Tehnomanijinoj radnji poklon koji vam je Tehnomanija poklonila, a to je kuvalo za vodu brenda First. Dakle, kuvalo za vodu brenda First je vaš današnji Tehnomanijin poklon i od srca vam ga poklanjamo. Želimo u zdravlju da koristite to što smo vam poklonili i da uživate dok pratite Puls Istoka. I hvala vam najlepše. Nastavljamo dalje. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Sa kim komuniciram? Vukadinka. Možete samo da ponovite ime? Vukadinka. Vukadinka. Poštovana Vukadinka, vi danas od Tehnomanije dobijete aparat za vafle. Dakle, aparat za vafle brenda First je Tehnomanijin poklon za vas. Ne zaboravite da već od sutra možete da ga pokupite na adresi Nikole Pašića 14a, Tehnomanijina radnja u Boru. Uz zdravlje da ga koristite i da za vas i vaše ukućane pravite najukusnije vafle. Hvala vam najlepše i hvala vam što nas gledate i nastavite da gledate Puls Istoka. Halo, dobro jutro. S kim sada pričamo? Dobro jutro. Milada Srejnović. Možete samo da ponovite ime? Milada Trajinović. Hvala vam najlepše. Poštovana Milada, vi danas dobijete mikser brenda Gorenje. Dakle, mikser brenda Gorenje je vaš današnji poklon od Tehnomanije. Želimo i njega u zdravlju da koristite, da pravite najukusnija testa upravo zahvaljujući našem mikseru koji ste dobili na poklon. Halo, dobro jutro. Sa kim sada pričamo? Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Slobodanka Božinović. Slobodanka. Poštovana Slobodanka, kako ste vi? Jeste vi danas raspoloženi kao i svi naši gledalci? Jesam. Naravno, kako da ne budete raspoloženi, Slobodanka. A tek kada vam kažem da ćete imati uskoro prelepu kosu, kada već od sutra budete mogli da pokupite styler i presu brenda Vox koji vam Tehnomanija danas poklanja. Hvala vam. Nema na čemu, Slobodanka. Nikole Pašića 14a, Tehnomanijina radnja u Boru. Već od sutra možete imati svoj styler za kosu. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je vaše ime? Miladin. Miladin. Poštovani Miladine, Molim. vama Tehnomanija danas poklanja kuvalo za vodu. Hvala. Znate da ne možemo ništa bez prve jutarnje kafe ili čaja. Želimo na najekspresniji i najbolji mogući način da vam poklonimo kuvalo za vodu i sigurna sam da ćete praviti najbolje kafe i čajeve uz pomoć našeg kuvala. Vrlo praktično, pogotovo kada ujutru negde žurimo. Hvala vam najlepše što nas gledate. Halo, dobro jutro. Sad imamo novog gledaoca ili gledateljku. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Ništa manje. Milan Micković. Milan. Micković.
Poštovani Milane, Tehnomanija vam danas poklanja trimer za garderobu. Dakle, trimer za garderobu brenda Bauer je od sada vaš i velika nam je čast i zadovoljstvo što vam možemo danas nešto pokloniti. Takođe, nemojte da zaboravite da pred sam kraj naše emisije, znate da je uvek najzanimljivije pred sam kraj, dodeljujemo i glavni poklon koji se nalazi sa moje leve strane. U pitanju je kandi mašina za sušenje veša. I to ćemo saznati pred sam kraj emisije. Jedva čekamo naravno da saznamo ko će dobiti današnji najvredniji poklon i što imamo tu čast da vam ga udelimo. Zbog toga 011 7777 073 jeste broj telefona koji je potrebno da pozovete da biste dobili naše vredne poklone koje vam Tehnomanija sa zadovoljstvom poklanja. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Kako je vaše ime? Vaše ime? Moje ime je Julijana Vukašinović. Julijana. Vama Tehnomanija poklanja fen za kosu brenda First. Hvala, hvala. Nema na čemu, Julijana, da želimo da izgledate najlepše sada u ovim sunčanim danima, da vam kosa izgleda kao iz salona, tako da kada budete izašli negde na sunce da pijete kafu, verujemo da ćete iskoristiti ove proletnje dane na pravi mogući način. I hvala vam najlepše. Ne zaboravite da već od sutra možete da pokupite svoj fen za kosu na adresi Nikole Pašića 14. Tehnomanija Bor. Hvala vam najlepše. Da vidimo ko je sledeći ili sledeća. Halo, dobro jutro. Halo? Dobro jutro, moje poštovanje. Da. Kako je vaše ime? Dragutin. Dragutin. Poštovani Dragutine, Tehnomanija vama danas poklanja trimer za kosu brenda Vox. Čast nam je i zadovoljstvo što vam možemo to pokloniti. Naravno, želimo koliko nežniji pol, tako želimo i jači pol da izgleda onako perfektno zahvaljujući našim proizvodima. Zato smo vam pripremili brojne fantastične poklone, među kojima je i trimer za kosu. Hvala vam najlepše. Halo, dobro jutro, da vidimo za ovaj blok koji je poslednji. Za sam ovaj blok, ne brinite, brzo se vraćam. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je vaše ime? Plješi Dušanka. Dušanka. Tehnomanija vama danas poklanja peglu na paru. Hvala puno. Nema na čemu, Dušanka. Veliko poštovanje za vas. Hvala vam što nas gledate i hvala vam od srca što pratite Puls Istoka. Takođe, još jednu stvar koju želim da vam kažem, to je da nas obavezno gledate do samoga kraja, jer ćemo na samom kraju emisije saznati kome će to Tehnomanija pokloniti glavni poklon koji se nalazi sa moje leve strane, a to je ova prelepa, moderno dizajnirana kandi mašina za sušenje veša, koja će vam, sigurna sam, olakšati svakodnevnicu. I u to ćete se lično uveriti kada je budete preuzeli. 011 7777 073 je broj telefona koji je potrebno da pozovete. Hvala vam najlepše. To je bilo to za ovaj blok. Ja se vrlo brzo vraćam, ali pre toga moja draga koleginica Ivana je pripremila jednog jako zanimljivog gosta. Ali pre toga ide jedan prilog. Evo nas. I hajde da vidimo šta nam je to sve. Da. Evo nas, Teodora, probudila nas je potpuno i evo proleće u punom jeku, čini se još ne kalendarski, ali polako idemo u susret svemu tom. I ono što moramo da priznamo jeste da nas ovi vredni pokloni koje je Tehnomanija spremila za vas i tekako raspolože. I mislim da vam najlepše jutro počinje upravo sa nama putem Pulsa Istoka i zaista naših velikih prijatelja Tehnomanije koja je omogućila sve ovo, da vi lepo, komforno samo gledate naš program, pijete vašu prvu jutarnju kafu, malo spremate ručak, malo spremate
imate doručak i da onda lepo okrenete ovaj broj telefona 011 47 073 i da osvojite vredne poklone. Ovi vredni pokloni, videli ste o čemu se radi, neverovatna zaista snaga Tehnomanije koja je uspela da vam sve to obezbedi, da u toku jednog dana čak 50 poklona pripremi za vas, a specijalna nagrada koja, moram priznati, je nešto što svaka domaćica ili, ajde da kažem, ne samo domaćica, ajde da ne budem tu potpuno ravnopravna, svako domaćinstvo sigurno sam želi da ima, a to je mašina za sušenje veša. Budite brzi, gledajte nas i dalje. Počinjemo sada sa onim najvažnijim temama koje se tiču grada Bora i uopšte istočne Srbije. Ali nešto što uvek svakog roditelja ili buduće bračne parove svakako može da raspoloži jeste da ne postoji lista čekanja kada su vrtići u pitanju. Sigurna sam da će Evropski pametni vrtić upravo rešiti ovaj problem, te evo kako će on izgledati i kakva budućnost tek čeka Borane, ali uopšte istočnu Srbiju svako će želiti da svoje dete upiše baš u ovaj vrtić. Pogled iz vazduha najbolje oslikava razmere projekta koji menja sliku Bora. Na površini od 3.500 kvadratnih metara niče objekat koji je zbog svojih karakteristika s pravom dobio epitet evropski. Iako su građevinski radovi pri kraju, pažnju privlači činjenica da je ovaj vrtić projektovan da zadovolji najstrože energetske standarde. Od izolacije do naprednih sistema ventilacije, svaki kvadrat je osmišljen da pruži maksimalnu bezbednost i komfor. Za ovaj poduhvat grad Bor je izdvojio značajna sredstva. Investicija vredna između 650 i 700 miliona dinara u potpunosti se finansira iz gradske kase, što pokazuje stabilnost lokalnog budžeta i jasnu orijentaciju ka pronatalitetnoj politici. U 14 vaspitnih grupa biće smešteno 280 mališana, čime će se kapaciteti predškolske ustanove u gradu podići na potpuno novi nivo. Pa mi ćemo izgradnjom ovog vrtića, evropskog vrtića i još jedne manje jedinice koju radimo u selu Zlot, rešiti konačno liste čekanja na prijem dece u vaspitne i pripremne grupe. Tako da je to jedan ozbiljan poduhvat na ponos i radost svih nas žitelja grada Bora, a prvenstveno roditelja budućih korisnika ove ustanove. Evropski vrtić u Boru postavlja nove standarde u izgradnji javnih objekata u Srbiji, dokazujući da se uz dobro planiranje i stabilno finansiranje vizije mogu pretvoriti u realnost. Za najmlađe Borane, proleće već krajem maja donosi nove prostore za igru i učenje. Da, meni veliko zadovoljstvo zaista što su sa nama ovde u studiju u Beogradu, a sve Borane ćemo izvestiti o svim lepim stvarima i infrastrukturnim projektima. I uopšte pričamo o budućnosti Srbije, naše najvoljenije i najmilije, tako da mislim da u svemu tome mogu najbolje da mi pomognu moji gosti. Sa mnom je profesor dr. Miloš Laban. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i da čestitam na jako lepom studiju, novom i ambijentu i dočeku, baš kaže za 1000 gostovanja do sad koje sam imao nikad ovako lepo nisam. Bili ste na svim mogućim i nemogućim televizijama. Čekajte, ja moram sa meni srcu drago, šta sad ja da kažem. Znači, meni, evo, to ono što ste mi rekli pre nego što su kameru uključile, da nikada niste doživjeli ovako iskustvo. Ovako lep doček ne. Jel da? Nikad. Baš fino i hvala vam puno. Mnogo mi je drago, zaista. Luka, mislim, ništa manje ne očekujemo tebe, tako da ja ne ide... Slažem se potpuno sa uvaženim sagovornikom. Ovo je stvarno jedan drugačiji ambijent, jedan lep ambijent i želim vam puno sreće u nastavku rada. I hvala prijateljima iz Tehnomanije koji su sve ovo omogućili. Zaista moram da priznam da uz pomoć... Mi se nalazimo u studiju Tehnomanije u Višnjiškoj ulici bez broja i ovde je zaista jedno posebno iskustvo. Neki bi rekli nemoguće, a evo vidite kako je sve moguće spojiti. Tako je, sve je moguće, to je sigurno. Ali sve je moguće u smislu razvoja naše zemlje, jel tako? Kada govorimo o tome da Srbija jeste geografski, ajde da kažem, manja u odnosu na neke druge zemlje u regionu i evropske zemlje. Srbija nije mala sa rezultatima koje ostvaruje i gde ekonomski i tekako dobro gazimo u smeru da možemo da se sada merimo i po platama, životnom standardu, po tome koliko infrastruktura zapravo važna i čini jedan ozbiljan segment našeg društva. Mi sada stajemo rame uz rame mnogo razvijenijim evropskim zemljama, pa i svetskim nekim u odnosu na period pre 12 godina. Profesor, ajde da krenemo od vas, da mi kažete koliko sada i u ovoj situaciji
situaciji u kojoj se mi svi nalazimo i gde pratimo iz dana u dan šta će se dešavati, da li smo na pragu Trećeg svetskog rata ili ne, pričat ćemo o tome malo kasnije. Koliko Srbija može da uradi još za svoju budućnost? Pa ja mislim da može još mnogo da uradi i ovde bi citirao Vuka Stefanovića Karadžića svojevremeno kad su bile isto neke turbulencije u tadašnjem svetu. Njegov savet kaže igrajte, smejte se i radujte se, tako ćete se najbolje osvetiti svojim neprijateljima. Dakle, to je jedna poruka za sva vremena i za našu zemlju, za naš narod u ovoj situaciji. Dakle, za sad nam dobro ide. Mada mnogo toga od nas ne zavisi, to svi vidimo, ne treba objašnjavati. Ali u svakom slučaju ja sam optimista i ono što bih želeo i ovog puta da ponovim. Ja se ne bih obraćao mnogo pažnju na te podele koje su uporne i stvaraju se. Ja sam za nešto drugo. Mislite na unutrašnje podele od strane? Objedinjavanje naše političke scene kad je u pitanju naš nacionalni interes. Dobro. To je neophodno i da ljudi shvate. Dakle, da se neke podele ostave za kasnije, za neka možda bolja vremena u kojima će se fokusirati na, da kažem, ono što smatram normalnom utakmicom, a to je u sportu, u ekonomiji, u životnom standardu. Biće vremena. A da li treba? Da, biće vremena, ali vidimo na što oni misle kada misle o budućnosti, mislim na pozicionari i blokadere, ali imamo vremena, ali vidimo da oni uopšte o tom segmentu uopšte ne razmišljaju. I sada je tu pitanje da li možemo da pozovemo na to neko jedinstvo s obzirom da smo videli da svi su samo činili ovih godinu i po dana da nas razjedine. Pa da vam kažem, uvek treba pametniji je, ne sad da kažem popušta, nije to dobra poslovica, pametniji je uvek onaj koji daje predloge, a na drugoj strani je da shvati u kakvoj je situaciji cela zemlja. I to bi moralo da se vidi sve više i više, znate, jer vidim da se politička scena pomera ka jednom razumnijem trenutku i razumnijem, da kažem, pristup u celoj situaciji. I ja se nadam da će to preovladati. Politička scena ovde kod nas ili mislite u svetskom nivou? Pa mislim kod nas. Za svet, naravno, to je posebna priča, jer ja tu imam neka svoja viđenja. Nisam toliki optimista za svet, ali za nas jesam, jer nikad za 2 veka ne vidim da je bila bolja situacija. Znate, to što se u svetu su ovi sukobi. Ako budemo pametni, mada je to možda nije lepo reći, možemo iz toga i da profitiramo. A ako dozvolimo da nas podele nadvladaju i da se krene neka navijačka atmosfera, onda nisam više optimista. Luka, ajde sad da vidimo kao mladi čovek prosto koji se bavi politikom. Kako tebi sad sve ovo izgleda? Koliko mi možemo, evo i ovo što je profesor rekao, da negde izvučemo ono što je najbolje za nas i da se tu negde ujedinimo, da nam budu potpuno zajednički interesi. Nalazimo se u toj teškoj situaciji u svetskim razmerama. Dakle, ratovi preko noći niču, ne znamo šta se dešava ujutro, šta će biti uveče i koliko mi možemo evo sada da kažemo da govorimo i dalje o našim važnim stvarima, planovima za budućnost, da budemo ekonomski pre svega jaki. Ja sam koje svih ovih 15 mjeseci otprilike pozivao na jedinstvo i pozivao na dijalog i zaista nisam smatrao da je to neka floskula koju mi treba da govorimo u medijskom prostoru, nego zaista treba da težimo tome. Međutim, kako vreme odmiče, ja vidim da sa tom drugom blokadarskom stranom jako teško da može da dođe do dijaloga. Za dijalog je potrebno dvoje. Gotovo da ga nema, oni ga odbijaju, samo da tu budemo potpuno precizni i jasni. Njima je ponuđeno mnogo toga, da se prisjetimo da je na samom početku ove krize društvene koju imamo i dan danas, da je ponuđen i savjetodavni referendum, pa su odbili i pričali su kako je to nešto neustavno, kako je protivzakonito, pa im je ponuđeno da se izađe na izbore i to su odbijali, govorili su. Prisjetimo se, bili su određeni opozicioni političari, primjera radi Savo Manojlović i njemu slični koji su govorili kako onaj koji izađe na Vučićeve izbore da je taj izdajnik, da radi protiv interesa srpske dece i slično. I onda smo došli do toga da jedini cilj njihov jesu izbori. Tako je.
Ali u kom smislu, Luka? Jesu cilj izbori, ali da li, kako su oni spremni za te izbore? Pa gde su njihovi planovi, gde su projekti oko toga? Jedini cilj su izbori, ali izbori da se napravi takva atmosfera što radi preko svojih medija i u Skupštini i na ulicama, da se stvara ta atmosfera linča. Da kad dođe dan izbora, doći će do kraja ove godine, kao što je i sam predsjednik najavio, da taj dan prave haos, da dan posle toga prave haos. Već sada možemo da vidimo kako pričaju da neće biti regularni izbori, da će biti pokradeni, da SNS mafija radi ovo ili ono. Dakle, oni spremaju sve to da bi imali sutra alibi da kažu pa mi smo vam rekli da će biti pokradeni izbori. Dakle, ono što je suština jeste da oni traže izbore, a uopšte ne razmišljaju o potencijalnoj pobedi. Znači, dakle, možemo potpuno da zaključimo da oni uopšte ne rade za interese Srbije i budućnost zapravo ljudi koji ovde žive, građana Srbije. Već zapravo nasuprot tome žele da izazovu haos, anarhiju koju smo videli ovih godina i nešto dana i da njima uopšte nije cilj da se oni spremi i pokažu razliku. Ako nije neko zadovoljan sa sadašnjom vlašću, dakle, može da se napravi neki plan, program, šta mi nudimo. Recimo, ne znam, vi nudite, sadašnja vlast nudi platu od 1.500 evra. Mi s druge strane kao opozicije i blokaderi nudimo da bude 3.000 evra i imamo plan kako to da ostvarimo. Ali morate imati pokriće za tako nešto. A oni, pod broj 1... Ali nemamo ni to. Oni čak ni to ne rade. Nemamo apsolutno ništa sa njihove strane. Pod broj 1 mi nemamo... Ja ovo ne mogu da smatram ozbiljnom politikom. Ovo je neko, kao društveno neko delovanje koje je jako neozbiljno, koje dovodi do samo još veće polarizacije u društvu koja nam apsolutno nije potrebna nikada, pa ni sada u ovako složenim geopolitičkim odnosima. Kada moramo biti jedinstveni da bismo sačuvali i vitalne državne i nacionalne interese. Pod broj 2, kad pitate kakav je njihov stav po pitanju Kosova i Metohije, po pitanju Republike Srpske, po pitanju nekih najvažnijih tema koje se tiču prosječnog građanina, nemate odgovor. Ako ga imate, onda je to da Republika Srpska nije Republika Srpska, nego Republika Šumska. A da Kosovo nije naše, nego da... Da Kosovo nije naše, kao što su oni radili dok su bili na vlasti, većina tih blokadira. Činili ka tome, sve u stvari radili korake ka tome. Tako je, do te nezavisnosti lažne tvorevine zvane Kosovo. Onda ne interesuje njih plan i program za napredak i povećanje ni plata, ni penzija, za ulaganje u infrastrukturu, za ulaganje u puteve, za brze saobraćajnice i sve ostalo. Ne možete da se bavite politikom, a da vam se ta ista politika zasniva na mržnji. Njihova politika je zasnovana na mržnji prema jednom čoveku, a onda se to nekako razlije na sve one koji slede put, politički put Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, također postaju žrtve. Tako što im napadaju porodice, tako što napadaju njih, tako što pozivaju na linč, na progon, na sve ono najgore. Što jednom najvećem neprijatelju, da smo drugi narod, to nije u redu da se priča. A kamoli za isti narod. I to je najveći problem. I nemaju apsolutno, kao što rekoh, nikakav plan, dok sa druge strane vi imate vlast koja je toliko odgovorna, pa smo imali onaj plan za razvoj Srbije, skok u budućnost 22, 27, čini mi se. Tako je, sad ćemo vidjeti ovaj novi, mislim, nekdo oko 20. nekog marta će sigurno biti predstavljen. Tako je, bit će građanima predstavljen plan do 30. posle i do 35. godine. I onda vidite da ti ljudi koji sada vode našu državu imaju neku viziju. I to treba da se poštuje i da se podrži. Sad kad govorimo o Boru, malo ćemo pustiti i ta pokrivanje vezano recimo za Luku Prahovo. I sada kad vi pogledate kako to izgleda, Luka Prahovo, planovi, tamo će biti i zimovnik. Ovaj Borski okrug ima i Zaječarski zaista i turistički potencijal. Mnogo dobrih stvari koje mogu da se uradi i koje se rade na tome da tamo bude, pa mislim, uradilo se toliko da je životni standard u Boru sada dosta... Da je treći po redu. Iza Beograda i Novog Sada. Ali na teritoriji cele Srbije. Da, tako je. To je nevjerovatna stvar. Sad, imamo da se potpuno decentralizuje. Nekako je bilo sve uvek usmereno ka Beogradu, ka Novom Sadu. Pa evo, profesore, kada sad sve to pogledate, kako se vama čini? Pa da vam kažem, evo, upravo slušajući vaš razgovor i razmišljao sam o nečemu što mi je, što kaže, iz malog mozga dolazi u veliki mozak. Šta mi je onda prva asocijacija svega toga? To je upravo u ovoj situaciji, znate, kad vas projektuju da se izazove haos u zemlji, da se mi bavimo sa stvarima koje nisu naše, da se svrstavamo u ovom svetu, mi treba upravo suprotno da radimo. Možda nikad ovakva šansa nije bila da Srbija bude oaza mira
kao što je nekad bila Švajcarska u Drugom svetskom ratu. Ne zaboravite, oko Švajcarske se ratovalo, a u Švajcarskoj se ništa događalo nije. Gledajte, mene je to, moj utisak, evakuacija ovih naših građana sa Bliskog istoka. Pa jedino naš je avion mogao da dobije garancije jedne i druge strane. Znate šta znači u ratnoj zoni putnički avion? To je glineni golub i veliki rizik i niko neće da prihvati, prvo piloti neće prihvate, nijedna kompanija. To je sve urađeno. Pa pogledajte koja je to šansa. Ja sam video tu šansu još 2013. Bio sam na hodočašću u Jerusalimu kao pravoslavni vernik i tad sam video da reč Srbin i iz Srbije otvara sva vrata i svuda izaziva osmeh. Ja ću vam kažem gde sam bio. Znači, mi smo spavali u Vitlejemu, u palestinskom delu. Vozio nas je izraelski autobus, imali smo izraelskog vodiča s naših krajeva. A tu sam odmah video da su 3 zajednice koje se međusobno baš ne vole. Znači, palestinska, jevrejska i grčka. Znači, to je Jerusalim. Međutim, kad kažete da ste iz Srbije, svuda je osmeh i svuda je jedan dobrodošao doček koji ja ne mogu da opišem. A zašto? Evo, recite, imate veliko iskustvo. Zašto je baš takav utisak? Sada da je preslikamo, sada da mi ponudimo te dobre usluge svima, pazite, jedina zemlja koja sad ima odlične odnose i sa Islamskom republikom Iran i sa Izraelom, a i na kraju i sa Sjedinjenim državama, bez obzira na ove stvari koje se dešavaju i koje su ne naša krivica i ne njihova namera, već posljedica nekih geopolitičkih izbivanja na koje apsolutno niti možemo da utičemo, možemo samo da ih konstatujemo. Ali u ovim uslovima, pazite, da ne govorim na jednoj naklonosti Ruske federacije, ne govorim o tome da je sa Republikom Kinom ovde 2 puta nas je podsjetio predsjednik Xi za 8 godina. Mislim, nijedna zemlja, ne u regionu, generalno gledano, nije imala tu čast. Među prvima čestito i rođendan predsjedniku Srbije, da. Sve su to otvorena vrata. Prosto da stojite u jednoj sobi sa gomilom otvorenog vrata i da ne znate gde ćete sad. Šta je najpametnije? Da ostanete tu i da budete dobrodošao svima. Znači, po meni, koliko god da to izgleda kao utopija, ja u utopije verujem, jer ako ne verujete u utopiju, neće vam se ni desiti. Ali evo, Luka, svi kažu, pa ne može tako Srbija da radi. Ne može ona da bude i da sad uvede, da ne uvede sankcije Rusiji. Ne može da bude neutralna. Ne može da kaže ovako. Ne može da bude dobra sa svima. Dokazalo se da može. Tako je, pokazali da se da može. Kada je započeo rat u Ukrajini, svi su pričali kako će proći svega nekoliko dana, mi ćemo uvesti sankcije. Da, koliko traje rat u Ukrajini? Pa evo, za mjesec dana će biti sankcije, međutim, ništa od toga nije bilo. Apsolutno nema ništa od toga. Mi smo dokazali da imamo ozbiljne ljude koji vode veoma dobro, odgovorno i ozbiljno spoljnu politiku. Unutrašnjih problema ima. Uvijek ih je bilo, uvijek će ih biti, kogod bio na vlasti. Ali ajde da budemo potpuno priznamo da se ti unutrašnji problemi rešavaju. Rešavaju se, tako je. Ne posmatraju se nemo, već zaista se rade konkretni koraci ka tome. Postoje ljudi koji izlaze, drago mi je da sad sve više funkcionera izlazi među narod. Naravno, poučeni nekim iskustvom i gledajući predsjednika koji je obilazio sad razne delove naše zemlje, koji je razgovarao sa ljudima, koji je slušao njihove probleme. Evo, bio je baš u Zaječarskom i Borskom okrugu i bilo je sjajno. Ta atmosfera koju on doneo, pričanje sa građanima je nešto što je samo svojstveno njemu, nijednom drugom predsjedniku nije. I veoma je bitno da imamo nekoga ko hoće da sasluša probleme građana, da sasluša i kritiku neku koja je upućena. To je najbitnije od svega. Jer ne možete vi da imate apsolutnu vlast, da upravljate svim i svačim u ovoj zemlji, da govorite da ste vi generalno na vlasti, a da se krijete, da sedite u foteljama i da ne radite ništa, da ne pričate sa narodom. Kad govorimo o spoljnoj politici, kao što rekao, dokazana je i ozbiljnost i odgovornost i dokazalo se da možemo da budemo dobri i sa istokom i sa zapadom. Put Srbije jeste evropski put, put evropskih integracija, ali to ne znači da po svaku cenu moramo da pristajemo na raznorazne ucene. Sjetimo se kada smo pod njihovim nekim, ajde da kažem, pritiscima morali da menjamo i ustav, pa smo došli do ovoga što imamo dan danas. Tako je. Ali meni je interesantno da stalno kažu, ma ne, sad kad ode predsjednik, ne znam, ima najavljenu posjetu u Briselu, ma sad će tamo evropski zvanič, gotovo je to. Eto, sad će njemu, ne znam, da zaprete i ne znam šta će onda uradi, pa i oko uvođenja sankcije, i oko sada NIS-a i sve te situacije koje su nekako bile nam nametnute svih 1,5 godina unazad, ali
Ništa se ne dešava. Dakle, napred se negde postavlja plan i program kako Srbija treba da funkcioniše. Nije od danas do sutra. Ovo što sada, i pričat ćemo o tome, baš da mi prosto vaš komentar date na tu temu. Predsjednik Srbije je najavljivao još negde u novembru, decembru da će se potpuno promeniti svetska situacija. I nikoga nije shvatao za ozbiljno. Svi kažu ludi Vučić. Isto tako, pogledajte vi samo koliko je to u najmanju ruku jadno. Kada vi imate državljane, građane Republike Srbije koji priželjkuju uvođenje sankcija državnom rukovodstvu. Kada se uvode sankcije državnom rukovodstvu, uvode se svima nama. I to njima ne može da dođe do mozga. Tako je. To je najgore. Pa oni su išli, tražili su. Ja to nikad ne mogu... Išli su u Strasbourg, išli su, trčali su sa Piculom, klanjali su se njemu, molili su da se uvedu sankcije. I ništa. Pričali su 1000 puta da diže Trump ruke od Vučića, da diže Xi Jinping, da diže Putin, da svi živi dižu ruke od njega, a onda kad dođe dan državnosti, na primjer, pa svi ti lideri koji su navodno digli ruke od Vučića čestitaju dan državnosti. Čekajte, pa juče je bio rođendan predsjedniku Srbije. I rođendan na kraju krajeva svaki praznik. Ja ne znam ko nije čestitao tako od svetskih lidera. Tako je. I to je dokaz koliko imamo predsjednika koji je poštovan u tim krugovima svetskih moćnika. Kako se to, profesore, postiže? Pa znate kako se postiže? To je jedan kompleksan način i pristup. Predsjednik očigledno je kako možete biti dobri sa svim svetskim liderima? Kako možete biti? I gleda da radi ono što je najbolje za Srbiju, a sa druge strane i da primenjuje ono što oni primenjuju. Znate, oni nama svašta obećavaju, pa u krajnjoj liniji mi treba da se postavimo na takav način i mi da prihvatimo verbalno, ali da ne radimo ono što nam nameću. Ja sam za to i to vrlo otvoreno kažem, znate. Dobro. Zato što sve ispada da mi moramo da budemo najispravniji u svakom pogledu, a svi mogu da po nama udaraju kako im padne na pamet. Ja nisam za to. Ja sam za to da mi gledamo pre svega naš nacionalni interes, našu državu, našu budućnost i kažem, vidim šansu, ponavljam to, koliko god da to izgleda utopija, vidim šansu da Srbija bude ne samo oaza mira, nego i faktor mira. Jer upravo žele da nam izazovu haos. Upravo žele da nas podele, upravo žele da nam stvore sve moguće probleme i iznutra i spolja. A mi treba da pođemo od toga da to ne prihvatamo i da se postavimo drugačije. Ovaj primer sa avionima Air Srbije, kaže, sa ljudima iz regiona, ja ne znam da li je bilo i Hrvata, ali očigledno njihovi avioni nisu mogli da evakuišu, pa su morali i oni da uđu u Air Srbije. Ja ću samo podsjetiti, mislim, zaista nas je sve iznenadilo. Prvo da uopšte se sve to dešava u Emiratima, nekako i Dubai, i Katar, i Abu Dhabi. Zaista nekako je bilo čudno da možemo da vidimo sve to što se dešavalo, da padaju jedanput padaju rakete, odnosno rakete budu uperene i na Emirate i da se gađaju te američke baze. Moram priznati da ošte reagovanje ošte države Srbije odmah je bila spremna. Letovi su bili u tom trenutku ukinuti, ali bila je spremna da izađe u susret svojim građanima. I sada to čini, prati situaciju. Prvi let koji je bio omogućen jeste između ostalog bio da se krene ka Srbiji. Ali ja moram da naglasim kolika je razlika između nas i ovih drugih u regionu. Neću baš sve da ih ajte recite mi, kada napravite paralelu. Ali velika je razlika, znate, zamislite obrnutu situaciju. Da li bi Hrvatska prihvatila da u njihov avion uđu ugroženi Srbi? Ne bi sigurno, za nas ne bi bilo mesta, pa ajde da budemo potpuno otvoreni. Ali kod nas je potpuno suprotna situacija i ja pozdravljam takvu politiku i ja pozdravljam upravo da na planu humanosti ne držimo se reciprociteta. Tamo gde treba, iz diplomatskih razloga, ja sam za reciprocitet, znate, možda zvuči ekstremno, ali ja recimo ne bi dozvolio da 2 ambasade postoje na teritoriji Republike Srbije. Dakle, ili ako hoćete ambasadu u Prištini, izvolite, onda u Beogradu je samo konzulat, pa bi video koliko bi njih prihvatilo da otvori ambasadu u Prištini. Ali dobro, to su neke stvari koje, znate, onaj, kako Njegoš kaže, onaj nabrdo vidi bolje nego onaj podbrdo. Uvek je oni ljudi koji su na vrhu, imaju sve informacije i trude se da vuku poteze. Ali nekada ti ljudi na vrhu ne znaju da vuku poteze i onda dođe do određenih problema. Ali mi imamo ovde jednu viziju, jedne politike koju nema ni jedan drugi svetski lider sad. Politika aktivne, ja bih rekao, neutralnosti. I to nije bukvalna neutralnost, to je aktivna neutralnost. Prvo mi treba gledamo naš interes na prvom mestu, da ne diramo nikog prvi,
Ali ako nas diraju, da ne okrenemo drugi obraz, nego da odgovorimo srazmerno tome kako su nas, da kažem, etiketirali i napali. Ja sam za tako nešto. Jer, gledajte, šta znači aktivna neutralnost? I politički i vojno. Vojno je potpuno jasno. Mislim, treba jačati vojsku, treba što pre vratiti redovni vojni rok. To je velika greška bila što je to uopšte ukidano. Jer nije samo vojska zato da nosi oružje. Vojska je zato da interveniše u nekim elementarnim katastrofama, humanitarnim situacijama. Imaju oni to mora da zna. Pazite, kako će sad neko, evo vidimo u Ukrajini šta se dešava, kako će neko ko nije prošao vojnu obuku, elementarnu, ne zna ni da kopa rov, ne zna ništa, kako će da prođe na front. Znači, vi ste kao ja, da se vrati da bude obavezni vojni rok na godinu dana. Apsolutno treba da se vrati. Nemojte na ovo 3 meseca, 6 meseci, tako nešto. Dajte godinu dana, to mnogo više znači. I to treba, nekad se fakultetski obrazovani su služili godinu dana, a ostali su godinu i po dana, pri čemu mornarica je valjda bila 2 ili 3 godine, već sam zaboravio. Luka, zašto smo došli u situaciju da se to izgubi u jednom periodu, da potpuno vojska bude kao nevažna, ne treba nam ništa, kasarne rasprodate, odnosno tamo gde su nekada bile kasarne, sada su podignute stambene zgrade. Znači, neko je svesno radio ka tome da nas uništi, jer država bez vojske ne može biti dobra država. Mi smo jednostavno imali na vlasti ljude koji su provodili tuđe interese na teritoriji Republike Srbije, to je jasno kao dan. I kada vama Zapad kaže da ne smete da imate jaku vojsku, da ne smete da je jačate, vi onda radite sve po njihovoj direktivi. Imali smo Ponoša koji je topio srpske tenkove, imali ste one koje su urušili generalštab, koji su uradili sve najgore što je moglo. On je bio general, tako njemu je zvanje general Ponoš, jer njemu služilo upravo sve to da uništi i vojsku i na taj način državu Srbiju. Pa očigledno iz ove perspektive, ako posmatramo, onda je bilo tako. I mislim da smo u tim trenucima od 2000. do 2012. izgubili taj osjećaj pripadnosti. Nismo uopšte negovali tradiciju. Nismo pričali o našim herojima. Vi vidite da od 2012. godine s ponosom ističemo srpske heroje koji su se istakli u raznoraznim bitkama, u raznoraznim ratovima, naših književnika, bilo koga, sportista, svih drugih. Potpuno je nebitno. Od 2012. s ponosom odlazimo bilo gde u svet i kažemo da smo Srbi. Kad imate ovako dva zanimljiva sagovornika, vreme baš brzo ide, ali odato hoću za sam kraj, jer smo pre svega posvećeni istoku Srbije i mnogo mi je drago što smo imali prilike da sve to kroz ove prilike sada i uopšte razvoj naše zemlje porazgovaramo u okviru emisije Puls Istoka. Ali evo za sam kraj zaključak. Može li Srbija, evo profesore Labane za vas, pa onda Luka da mi odgovori na taj deo, koji je jako važan segment razvoja naše zemlje. Da li mi sada možemo da se, i da li smatrate po vašem iskustvu, da možemo da se izborimo sa svim tim nedaćama i u svetskim razmerima i unutrašnjim? Apsolutno možemo, prema mom iskustvu, jer nisam onaj koji je podlegao toj propagandi koja je decenijama ovde stvarana, da ovde ne valja ništa, a napolju je sve bolje. A u suštini vidimo sad da se dosta njih i vraća iz inostranstva, jer tamo više ne cvetaju ruže. Samo da vam kažem, situacija kakva je u Nemačkoj, koja je nekad bila meka za odlazak na posao mnogima i smatrali su da je to. Oni sad imaju recesiju, otpuštaju se radnici, kad pogledate, sele se njihovi industrijski kapaciteti, sele se i u Srbiju, to moram da kažem, jer je ovde bolja situacija za neke delatnosti nego u Nemačkoj. Prema tome, može sve, mora se poći od toga, koliko god da to zvuči možda malo pretenciozno, ali jesmo jedan od najboljih naroda na svetu i po rezultatima. Jer kad pogledate samo u sportu, koliko imamo olimpijskih bazena, a šampioni smo u vaterpolu i to godinama. Znači, nešto je izuzetno kod nas. A znači, umesto da mislimo da su svi drugi bolji, a da je kod nas sve najgore, treba da obrnuto konstatujemo, ali ne zato što je to način da se situacija poboljša kod nas, nego zašto je to objektivno tako. Ja bih, ali znate šta mi nešto izuzetno imamo? Na primerima dokazivao koliko smo bolji od drugih. Ali znate šta, profesor, imamo mi izuzetno kod nas? Znate? Volim. Znate šta imamo baš izuzetno kod nas? Recite. Imamo ljude. Imamo građane Srbije koji su najvažniji. Kadrove kakve nema niko u svetu. Tako je. I to moram da vam kažem, i to tradicionalno vekovima. Pa ko je Nikola Tesla? Čije je geroda Nikola Tesla? Mihajlo Pupin,
Milutin Milanković, to je ono što je iz moje struke, pošto sam ja profesor univerzitetske matematike, a iz drugih struka isto. Evo jedan podatak, čuvenom Porscheu, evo sad vidimo taj Porscheu menjač ulazi masovno u proizvodnju, oni DSG menjači, sad ko se malo više bavi automobilima. Ništa vas nisam razumela, ali nema veze. Znate ko je? Dobro. Pa inženjer Gruden je napravio taj menjač svojevremeno i onda kako su mu zahvalili? Kad je prošao rok trajanja, što kaže njemu tada, nisu mu ni poklonili Porsche, nego su mu dali neku povoljnu cenu da kupi Porsche. Eto, to je taj zapad i eto, to je ono u šta mi sad više ne treba da verujemo kao što su nam servirali. Profesore, hvala vam mnogo, ovo je sjajno, sjajno ste ovo sve napravili paralelu, ali evo Luka, kao čovek puno entuzijazma, optimizma, mladosti, šta možemo još da uradimo za našu zemlju, da se razvija potpuno podjednako i prema istoku, prema zapadu, kako god hoćemo? Može mnogo toga da se uradi, ali mislim da smo na dobrom putu. Treba da ostanemo i vojno i politički, da kažem, neutralni, jer smo dokazali da uprkos svim tim zloslutnim radnjama uspevamo da održimo naš put, srpski put, da balansiramo između istoka i zapada, a doći će vreme kad ćemo morati da stanemo na jednu stranu i napravit ćemo pravi izbor. Sjajni ste, nastavljamo ove sve priče, svakako ovdje stavljamo jedan zarez, nikako tačku, niti 3 tačke, tek mi sledi da pričamo o svemu tome šta nam predstoji u narednom periodu. Hvala mnogo, evo Boranima smo se obratili sada i mislim da su i tekako dobro shvatili sve ove poruke koje smo u ovih 30 minuta ispričali. Idemo do naše drage Teodore, 011 7777 073, Puls Istoka samo za vas, a u stvari ne samo Puls Istoka, nego Tehnomanija. Rekli smo da imamo izuzetne ljude, a imamo izuzetne kompanije kao što je Tehnomanija. I Tehnomanija nas i ovog jutra, vas pre svega, daruje sa 50 poklona, jednom specijalnom, ali više o svemu tome ko nego naša divna Teodora. Hvala najlepše, Ivana. Mi nećemo odugovlačiti, nećemo častiti časa, već ćemo odmah da uključimo prvog u ovom bloku gledaoca ili gledateljku koji će dobiti vredni poklon. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje. Kako je vaše ime? Ja se zovem Jasna. Poštovana Jasna, vama Tehnomanija danas poklanja Hyundai Mixer. Hyundai Mixer koji ima snagu od čak 300 vati. Dobro. To je Tehnomanijin današnji poklon za vas i ne zaboravite da možete svoj Hyundai Mixer da pokupite već od sutra na adresi Nikole Pašića 14a u Boru. Hvala vam najlepše. Halo, dobro jutro. Gde? Dobro jutro. Dobro jutro. Ko je na vezi? Stojković Dušan. Stojković Dušan. Da. Dušane, Tehnomanija za vas je danas spremila multitrimer brenda Alfa. I ovaj multitrimer brenda Alfa već sutra možete preuzeti na adresi Nikole Pašića 14a. Hvala vam najlepše, Dušane, što nas gledate i pratite i što svoje jutro provodite uz emisiju Puls Istoka. Da vidimo kome će Tehnomanija udeliti sljedeći poklon. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje, kako je vaše ime? Nisam vas razumela. Moje poštovanje, pre svega. Kako je vaše ime? Stanica Đorđević. Stanica Đorđević. Poštovana Stanice, vama Tehnomanija danas poklanja fen za kosu brenda Alfa, koji ima jonsku funkciju i zahvaljujući toj jonskoj funkciji ona omogućava hladnije strujenje vazduha, dakle postoji ta opcija. Naravno, pored podesive brzine i snage i onda će vam to dodatno učvrstiti kosu i ulepšati. Hvala vam najlepše. Da vidimo ko je sljedeći na vezi. Halo, dobro jutro. Da, Janaškovski Joca. Možete samo ime da ponovite. Joca. Joca. Veliki pozdrav za vas, Joco. Nadamo se da ste i vi raspoloženi ovoga jutra, kao što smo i mi. Eto, konačno nam je sunčano jutro osvanulo u Beogradu, ali i u Boru. Veliki pozdrav, Joco, za vas, ali i za sve Borane. Tehnomanija Joco vama danas poklanja aparat za sendviče, brenda First, koji posjeduje snagu od 800 vati.
Hvala vam najlepše što ste se javili i što nas gledate, odnosno što ste nas pozvali i što nas gledate. Hvala vam puno. 011 7777 073 jeste broj telefona koji pozovete da biste dobili vredne poklone, a ne zaboravite, sa moje leve strane se nalazi ova prelepa, moderno dizajnirana kandi mašina za sušenje veša koja služi da nam olakša život, jer napretkom tehnologije želimo da napreduje i naš život, da bude lakši, da bude jednostavniji, jer prosto zahtevamo praktičnost. Današnje vreme zahteva praktičnost. Saznaćemo uskoro ko dobija, ali pre svega toga, hajde da vidimo ko će dobiti neki sledeći poklon od mene, od Tehnomanije. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Možete samo da smanjite televizor, ako nije problem. Televizor je u drugoj sobi. Da bih vas bolje čula, pošto... Jel se čujemo? Čujemo se, da. Čujemo se sada, super. Hvala vam. Kako je vaše ime? Jana. Jana. Hvala vam. Jano, vi dobijate fen za kosu brenda First koji ima jačinu od 1800 do 2200 vati, 2 nivoa brzine i 3 nivoa temperature. Ne zaboravite da svoj poklon od Tehnomanije možete preuzeti na adresi Nikole Pašića 14a, Tehnomanijina radnja. Hvala vam najlepše. Halo, dobro jutro. Koga sada imamo na vezi? Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Kako je vaše ime? Mitovski, Olgica. Olgica. Da. Pa Olgice, Tehnomanija vama danas poklanja Kettler elegantnog dizajna, jačine 2200 vati. Dobro. Hvala vam najlepše, Olgice, što nas gledate, pratite i već od sutra možete u Tehnomanijinoj radnji na adresi Nikole Pašića 14a u Boru da preuzmete svoj poklon. Da vidimo ko je sledeći. 011 7777 073. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Sebastijan Kulčić. Poštovani Sebastijane, vama danas Tehnomanija poklanja trimer za garderobu brenda Philips, koji je pogodan zato što ima takvu mehanizaciju da je dobar za apsolutno svaku moguću vrstu tkanine. I ne zaboravite da ga možete preuzeti već od sutra na adresi Nikole Pašića 14a. Sada da vidimo ko je sledeći ili sledeća. Svakako da smo jako uzbuđeni. Halo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Moje poštovanje. Kako je vaše ime? Tanja. Tanja? Sanja. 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 Da? Dobro jutro, Sanja, Dobro od jutro. mene. Želim vam ugodan dan. Vama Tehnomanija danas poklanja epilator brenda Vox. Dakle, Dobro. električni bežični epilator brenda Vox koji vam daje slobodu pokreta. Prilikom korišćenja možete ga preuzeti u Tehnomanijinoj radnji Nikole Pašića 14a. Hvala vam najlepše na uključenju i hvala vam što svoje dragoceno vreme i jutro provodite gledajući Puls Istoka. Ne zaboravite da ćemo vrlo brzo saznati koja verna gledateljka ili gledalac dobija glavni poklon koji se nalazi sa moje leve strane. U pitanju je jedna fenomenalna kandi mašina za sušenje veša koja nam itekako olakšava život. Ali pre toga da vidimo ko je sledeći na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, kako je vaše ime? Ja ne znam o čemu se radi, kakva je to igra stvarno, jer više ne verujem više u takve poklone za džabe. Tako nekome da se daje. Verujte mi. Vi ste imali sreće, tako da ništa nije potrebno da uradite, prosto ste imali sreće i dobili ste od Tehnomanije vredan poklon. I ono što vam je Tehnomanija poklonila jeste presa za kosu brenda Grundig koja ima keramičku ploču premazanu sa uljem makadamije i kokosovim uljem.
i možete svakako na adresi Nikole Pašića 14a u Boru, u našoj tehnomanijinoj radnji, preuzeti poklon i gde ćete se lično uveriti da ste zaista od tehnomanije dobili poklon. Hvala vam najlepše na uključenju i hajde da vidimo ko se za sada u ovom bloku poslednji uključuje. Halo, dobro jutro. Halo. Halo, dobro jutro. Kako je vaše ime? Jelena Grekulović. Jelena. Vama tehnomanija poklanja styler za kosu brenda Vox. Hvala vam najlepše, Jelena, što nas gledate i pratite. Sutra već možete da preuzmete svoj poklon na adresi Nikole Pašića 14a Bor, tehnomanijina radnja. Hvala vam najlepše. To je to od mene za sada. Ja se uskoro vraćam kada ćemo i udeliti i glavnu nagradu. Ali pre toga moja draga koleginica Ivana ima novog gosta i sa zadovoljstvom sada prebacujemo na Ivanu. Hvala vam najlepše. Uskoro će nam se Teodora pridružiti ovde naredni gost, ali pričat ćemo još malo o modernizaciji Bora. Ono što moram da kažem je to sjajna stvar i volim ovu komunikaciju sa građanima i tu njihovu nevericu da neko ovako nesebično poklanja, a to čini tehnomanija, pa svaki dan, moram da vam priznam, putem raznih medijskih kanala, a sada to čini za vas, Borane, posebno, tako da je samo potrebno da verujete, ali ne da samo verujete, već da dođete do vaše radnje tehnomanije koja se nalazi u Boru, vaše ime i prezime i broj telefona biće na samom spisku i vi odmah nakon emisije možete na trgu Nikole Pašića, odnosno ulica Nikola Pašića 14a u Boru, radnja tehnomanije, možete da preuzmete vaše poklone. Mislite kako trudimo da vas raspoložimo, a sigurno sam da je svako od vas možda i najviše raspoložen kada zna da se njegov grad i da se u njegovom gradu i radi i gradi i da potpuno menja i dolazi u jedan segment budućnosti koja nam predstoji. Takva je i bolnica, moderna. Pričali smo ovog jutra i o vrtiću, ali sada u narednim minutima govorimo kako će izgledati jedan evropski projekat moderne bolnice i gosti koji su već gostovali u ovoj emisiji zaključili su da svakako i ovaj istočni deo Srbije zaslužuje da ima kliničke centre kakvi su sada u Nišu i u Beogradu, Novom Sadu i Kragujevcu. Tako da evo šta i na koji način je pripremila ova država da u narednom periodu isfinansira i da grad Bor dobije najmoderniji klinički centar u Srbiji. Priprema za istorijsku investiciju u zdravstvo. Postojeći objekat opšte bolnice koji je godinama u lošem stanju i nedovoljnog kapaciteta zamenit će potpuno novi, savremeni kompleks. Novi zdravstveni centar prostiraće se na skoro 42.000 kvadratnih metara. Planirano je ukupno 372 kreveta i čak 8 najsavremenijih operacionih sala. Mislilo se i na infrastrukturu, pa će u okviru bolnice biti izgrađena i garaža sa 286 parking mesta, čime će se rešiti dugogodišnji problem pristupa ovoj ustanovi. Pa prevashodno je potrebno reći da je grad Bor već krenuo sa raščišćavanjem lokacije za izgradnju nove bolnice. U okviru toga ide i novi priključak za toplovodnu mrežu, priključak za elektromrežu i samo onaj deo koji se traži samom projektnom dokumentacijom koja je trenutno i završena. Ima sigurno predviđeno da će ova nova gradska bolnica biti najverovatnije i regionalna gradska bolnica. Projekat je bio jako zahtevan, jako iscrpljujuć. Samim tim reći da će nova bolnica imati sam heliodrom gde je tražena izmena projektne dokumentacije, pa iz tog razloga malo i to duže trajalo. A sam početak radova se očekuje u toku ove godine, a neki završetak do kraja 2030 i sam početak rada nove gradske bolnice u Boru. Finansijska konstrukcija je ogromna. Procenjuje se da će država u ovaj zdravstveni centar uložiti oko 100 miliona evra. Tokom nedavne posete Boru, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da je bolnica uvrštena u državni plan. Početak radova očekuje se u aprilu ili maju sledeće godine, dok je rok za kompletan završetak objekta kraj 2030. godine, precizirao je predsjednik Vučić.
I sa nama u studiju Dejan Bulatović, narodni poslanik. Dejane, dobrodošao pre svega. I evo, mislim da si se iznenadio i gde se nalazimo i kako odavde šaljemo ove dobre vibracije ka Boru. Televizija Bor je zaista, moram da kažem, jedan medijski pokretač svega onoga i prikazatelj svega onoga što se dešava u Boru, u ovom istočnom delu Srbije. I mislim da Puls istoka, zajedno sa Tehnomanijom, koja je prijatelj ove emisije, mnogo može da učini da nekako prikaže sve ono što jedna odgovorna država. Ti kao narodni poslanik to možda najbolje možeš da mi kažeš. Da li, evo sada po sada tvom iskustvu, postoji država koja na ovakav način brine i o infrastrukturi, i o životnom standardu, vodi računa da ekonomski deo naše zemlje bude potpuno stabilan, iako, evo, priznaćeš, okolnosti svetskih razmera zapravo nisu nama u prilog? Najpre, hvala na dobrodošlici. Da, jesam iznenađen, ovako predivno i nekako baš govori Srbija u malo kako to izgleda. Dakle, sasvim otvorenog srca, studio koje je ovako, baš onako posebno i specifično. Pa naravno, za mene je sasvim nešto novo, ja uvek prihvatam nešto što je dobro. Naravno, Srbija kao zemlja, kao država, nekako govori baš o toj viziji Aleksandra Vučića, koji je govorio kako treba Srbija da izgleda. Najpre isprepletena svim tim autoputevima, brzim saobraćajnicama. Ma, ajde, znaš kako kažu Dene? Ma šta on priča o nekim letećim automobilima, o nekim sada budućnost ovde? Ma, to je nemoguće. A zašto iz njihove vizure to tako izgleda? Nek odu u Bor. Evo sad neka vide kako to izgleda Bor, kako je to prelepo mesto, koliko je uloženo u infrastrukturu, kolika je prosječna plata jednog zaposlenog. Sve to kad uzmete vidite da je Srbija nevjerovatno koliko je radila na tome da bude ravnomerno razvijena. Prosto ulaže se u celu Srbiju, u sve opštine, u sve lokalne samouprave i zaista je Srbija danas sa ponosom, to mogu da kažem, jedna prelepa zemlja u kojoj se lepo živi, gde je perspektiva da još više se gradi, radi, gde smo ušuškani u miru. Čini mi se da danas sve više shvatamo koliko je mir važan, koliko Aleksandar Vučić insistira na tom miru. Možda to neko nije na početku baš razumeo, ali kad vidite ove ratove sad i kad vidite ovo šta se sve dešava... A on ih je sami prognozirao. Ja moram da kažem, stvarno ruku na srce, mi nismo verovali kada je pričao o svim nedaćama koje nam predstoje sad u 2026. godini. Mi smo rekli, ma daj, ajde sad više rat Ukrajina, Rusija, ne znam, Izrael, Palestina i kao šta nas sad novo može zadesiti kada ono... Trebalo je samo slušati predsjednika. Tako je. Gledajte, kada je govorio isto nemojte uzvraćati nasiljem, nemojte upadati u te provokacije. Neko to baš i nije razumeo. Mnogi su rekli šta, mi ćemo, možemo. Ali danas pogledajte koliko je važno što smo sačuvali mir. I obojena revolucija je pobeđena mirom. I to se nigde nije u svetu desilo. Ali znaš kako, da li onda sad kada vidiš da mi vodimo jednu stabilnu politiku i spoljnu pre svega i da mi smo tu važni partneri svetskim zemljama, ali i evropskim, opet kada vidiš ono što se dešavalo sad nedavno, baš kada govorimo sad o istoku, odnosno južnom delu Srbije, u Nišu, pa imamo onu lutku predsjednika koju on iznose na krstu. Je li to normalno uopšte? Da li su ti ljudi prosto svesni šta rade? A s druge strane, ne samo što se njih okupilo tu par, ne znam da ih ukupno bilo 100-ak, ajde, neka 200 ukupno je negde neki broj. Je li to normalno da oni samo sa tim programom nastupaju oko nas? A pogledajte, pa naravno da nije normalno, pogledajte gde se pojavila prva lutka kada su je zapalili, pa u Hrvatskoj. Tako je. U Istri tamo. Tako je. A gde su čupali krsteve, kidali sa crkva, pa na Kosovo i Metohiji. Tako je. Ko je to radio? Albanci, a ovamo su Hrvati. A sad u Nišu su sproveli jedno i drugo. Dakle, lutku razapetu, liku Aleksandra Vučića na krstu. Šta to znači? Napadaju predsjednika zato što brani, čuva na ovaj način Srbiju i napadaju krst. Napadaju, dakle, pravoslavlje, hrišćanstvo. I tu vam sve govori, to je toliko simbolično, snažno, da na jednoj strani imate domaćinsku Srbiju, pravoslavnu Srbiju, hrišćansku Srbiju, građansku Srbiju. Dakle, sve ono što je, da kažem, važno, da kažemo, u normalnim aspektima koji baštine demokratske postulate, principe. Danas je Srbija najdemokratskija zemlja u Evropi, tu više nema nikakvog spora. I kad sve to vidite, a na drugoj strani ljudi koji zlopotrebljavaju demokratiju, zlopotrebljavaju na način da
tuku policiju, pale stranačke prostorije, prete smrću, krvave su im ruke. Ma mi vidimo samo nasilje, a da li onda postajemo nekako kao imuni na to? Pa nema veze, šta god oni da urade, kakve veze ima, niko neće reagovati. Pretnja smrću, poziv na linčovanje, dolazak ispred kuća svih javnih ličnosti, političara, svih oni koji misle drugačije, nemogućnost da normalno funkcionišete, da radite. Dakle, oni žele sve da ide ka tom uništenju, a ne samo pojedinaca, već cele Srbije. Da, oni žele građanski rat, vrlo otvoreno. Ja ću biti brutalno iskren, pošto građani očekuju kad govorim. Tako je. Oni žele građanski rat i mene, znate, kad kaže da li to ljudi ne razumeju ili ne shvataju, ne brine toliko koliko javno tužilaštvo ćuti. Mene to brine. Institucija koja bi trebala da radi. Ne može biti da policija nekog privede, uhapsi, a oni ga puste posle dan, dva. On za 24-48 sati on je već slobodan i kaže potpisao se priznanje, super, idem da ponovim delo. Neverovatno. I ništa. Platite nešto sitno, baš ga briga, šta to Đilas pokrije, ovi opozicionari i šta ćemo onda. Tu je suština problema. Znate, kada su nam uništili univerzitet, nismo to razumeli zašto su to uradili. Pa uradili su zato baš da bi omladinu osakatili, da ne bi davali svoje vreme za školovanje, nego po ulicama blokade, da su oni ponosni blokaderi. Neko je ponosni blokader, neko je u ustaškoj diviziji, negde je neko nečemu sebe našao. I šta je cilj? Pa zaustaviti Srbiju, napraviti građanski rat, skinuti Vučiću glavu, a i u političkom smislu i naravno... Ali ja moram da priznam, evo, tebe znam kao primjer, imao vrlo često tokom njihovih blokada prošle godine, uključivao si se u sve naše programe. Pričali smo o tome koliko ti si potpuno, kako bih rekla, predan Srbiji, ali si pre svega i vredan čovek i poljoprivrednik i radiš na tome i vrlo često si nam se uključivao sa traktora i kao evo sad radim, imam posla, dakle na taj način brinem i o sebi, svojoj porodici, ali i o celoj Srbiji. Kako komentarišeš sve ovo što su oni pokušali, evo nisu uspeli sa poljoprivrednicima da urade, sa onim traktorima, njih je bilo mnogo manje u odnosu na količinu traktora, ljudi koji rade sa tim, ali su oni bili uplašeni da kao tiha većina zapravo izađu i da kažu ajte dosta, nemojte nas maltretirati, nemojte nam blokirati nešto što zaista o čemu država brine najbolje. Ja ću vam odgovoriti sa dva aspekta. Prvi aspekt je taj da sam do pre 2,5 godine bio potpredsednik Stranke Slobode i Pravde. Đilasov prvi potpredsednik. I da znate, ja sam kao potpredsednik tadašnje stranke obišao celu Srbiju i razgovarao u ime cele opozicije. Bio sam, ne znam, 11. na listi cele opozicije poslaničke i svi su govorili Deki je taj koji priča sa poljoprivrednicima. Razgovarao sam sa svima njima i bio sam jako razočaran. Zato gde god sam otišao, to je sve bilo namešteno. Ja sam to vidio. Stvarno? Pa naravno. Ja sam rekao, pa čekajte, ovo su poljoprivrednice na baterije. Ovo nema nikakve veze sa realnošću. Vidio sam druge poljoprivrednike koji su radili, oni nisu htjeli samo da pričaju. Oni kažu, ti si dobar čovjek, ali si sa lošim čovjekom u društvu. Ja kažem, kako mislite, s kim sam to ja u lošem društvu? Kažu, šta će tebi Đilas? Ti si okej. Vidimo mi da ti razumeš poljoprivredu. Jesi mi rekao, svako ima pravo bar na jednu grešku, ja sam svoju. Naravno, i zato kažem, sve te likove sad što pokazuju kao blokaderima, kakvi blokaderi? Dajte, molim vas. To nema veze s poljoprivredom. Drugo, treba ih samo pitati i to je jako beže od tog pitanja. Evo vama, Ivana, da kažem, vi ste istraživački novin između ostalog. Pitajte odakle im ti traktori. Ko im je dao te traktore? Pa država Srbija. Pa država Srbija dala svaki dinar za svaki traktor. I oni sad umjesto da oru njive, oni oru puteve. I to verovatno ove nove autoputeve koji su verovatno im smetaju. Kako ne? Nema tu istine u tim poljoprivredima. Kažu, loše im je kao jako malo mleka. Ma nemojte. Evo, vratite nekoliko godina unazad. Ja sam se bavio isključivo mlekarstvom. Proizvodio sam sireva i to nekoliko vrsta sireva. I pitajte me da li se dobro živjelo. Da, odlično se živjelo. Odlično sam živeo od tih proizvoda. Tako je. Prodate te proizvode državi, a tako ona otkupi po toj ceni i da, pa naravno. Slušajte, ko hoće da radi u ovoj državi, apsolutno može da uživa sa svojom porodicom, da obezbedi ne samo hranu, nego da obezbedi finansije, lep život. To je onaj ko to kaže, laže. To ne može meni da priča. Ja dolazim iz sela, dolazim sa njive, znam šta znači uzgoj svinja, krava, goveda, ovaca, koza, šta god da uhvatiš, pa zečeva, evo kunića, šta god se uhvati, kokoške nosilje, koke nosilje. Nemojte da nama lažete, nemojte nama da servirate, to lažete. Ne, nego šta je stvar. Pa hoćete da dobijete pare,
a da ne radite. Hoćete subvencije, ma kakva borba za subvencije? A jel misliš, evo sad iz iskustva tvoj kad pogledaš šta oni sve rade, evo sa tim pokušajima blokade određenih puteva, važnih saobraćajnica i lokalnih puteva, zapravo su oni samo jedna vrsta, kao što si dobro rekao, nameštenih, odnosno plaćenika koji to rade na taj način, jel da? Pa pitajte koliko je zimsko oranje, koje dubine, dajte ti koji to... Da, te neke detalje, stručne, kako bih rekla. Pitajte koliko santimetra treba da bude plug pušten i to sa ovim novim traktorima. Da. A znate šta, nemaju oni pojma. Ti što to rade, oni nemaju vremena. Koliko košta jedan traktor? Pa oko 200.000 evra ozbiljniji traktor, te koje oni preko 200.000. Ovo što su parkirali na ulicama. Da, to su oni traktori gde oni nisu dali ni dinara. I sad oni nisu kupili ni gumu tog traktora. Vidi se 100 novi traktori. Ali su im obećane subvencije, obećano im je med bez košnica, bez pčela. A to ne može. To ne može nigde, pa ne može ni u Srbiji. Dragi moji poljoprivrednici, evo baš s njima sad ja obraćam, da ja vama kažem, nama ne može niko da pomogne osim mi sami sebi. Nama je mjesto na njivama, nama je mjesto sad setva treba da krene, mi mislimo o setvi, gde da kupimo seme, gde da nađemo povoljnije to seme, đubrivo, da mi obezbedimo naftu, da mi krenemo za to, a država se pobrinula za sve to da imamo u izobilju. Ne razmišljamo da li će biti nafte, iako je bila ozbiljna kriza. Kako ne? Srbija je zaštićena. Krizu koju niko od nas kao građani Srbije nije osetio. Tako je. Razmišlja predsjednik, razmišlja ministri, vlada, razmišljaju oni koji moraju da razmišljaju. Poljoprivrednik upali traktor, naspe to gorivo, naspe sve to što treba i ide na njivu i radi. I onda se država bori da dobije subvencije, da proda to žito, da proda taj kukuruz, da proda tu soju, da mi već unapred znamo otprilike koja će biti cena čega. To nikad nije bilo. Pa pre 10 godina to je bilo nezamislivo. Poljoprivrednik koji nije dobio ništa. Pa koja je cena zemlje bila u to vreme pre 13 godina? Tako je. A koja je cena sada? Sad vam je cena po hektaru 10-15 hiljada evra po hektaru. 100 puta više u odnosu na tada. I o čemu nam pričaju? Pa to ne mogu ni vama, Beograđanima iz kruga dvojke. Da zamagle oči i da kažu to je tako. Ali evo sad predsjednik je imao priliku, obišao i taj Borski, Zaječarski okrug. I znaš koliko je važno, pričao tamo sa svakim poljoprivrednikom, pričao o infrastrukturnim projektima. Važan segment koji je sada donao jeste da sad nije samo da su bitni regionalni autoputevi, je li tako? Nego nam je bitno i da ovaj seoski put od tačke A do tačke B bude prilagođen, da svako može u svom selu da napravi najbolji rezultat. Tako je. Kako je to fascinantno, Ivana, baš moram vas podsjetim. Sad zamislite predsjednik ode daleko u neku zemlju i vi gledate izveštaj i sutra dan upalite televizorom u Zaječar. Da, a bio u Indiji pre toga ili Kazahstanu u tom trenutku. Ili kad ode u, recimo, u sednicu Savjeta bezbednosti ili u Skupštinu Ujedinjenih nacija. A on sutradan dođe u svoju zemlju i jedno čeka da dođe i da priča s građanima. Kako je to fascinantno. Nikad to nismo imali do sad. I naravno da onda je normalno da se čak i sela razvijaju, da on razgovara sa predsjednicima mjesnih zajednicama, predsjednika, gradonačelnicima, predsjednicima opština. Ali ne protokolarno, njega interesuje problem svakog građana. Naravno, pa on ih tjera da radi. To mi je jako žao, znate. Ja dolazim iz Šida i stvarno me, ja ne razumem neke predsjednike opštine, ja ne razumem neke gradonačelnike, da vama mora predsjednik, pored svih obaveza, mora još da vas tera da radite svoj posao. Dobro, tako je malo i kod nekih ministara, da ti kažem. Kada je bio predsjednik na sednici vlade, tu smo isto uočili neke stvari koje on mora stalno da pokreće. Nažalost. Tako ne treba da bude. Ali ajde da budemo krajnje iskreni. Dobro. Vučićeva podrška i da vam kažem, pomoć je nemerna. Naravno, evo ja sam sad narodni poslanik. Pa bez njegove pomoći za ovo što radimo je nemoguće biti uspešan u bilo čemu. Prosto njegovo ime, samim tim njegovo ime vam daje mogućnost da budete i kreativni, i vredni, i marljivi, ali naravno kad kažete evo ja sam sa liste Aleksandar Vučić, odmah dobijate jednu ozbiljnu energiju da možete da završite posao. To stoje, ali ne razumem da pored svega toga, te energije predsjednika Aleksandra i svega toga što on radi, vi ćutite, ušuškate se u nekakvoj, ne znam, tobožnoj vlasti i ne dajete, niste produkti. Nećete da dajete rezultat, zašto ste zapravo izabrani, jer nekako šire to moramo pogledamo, tu nisu izabrani od predsjednika, nego
od naroda? Naravno. Tako? Znači, narod je taj koji mora da vidi rezultate ili nemojte da budete na Ali narod je tom birao mestu. predsjednika direktno. Dakle, on je jedini koji ima taj legalitet. Zato on ima preko 50% podrške. Tako Sigurno sam je. istraživanja koje će sada biti sigurno urađeno u narednom periodu. Ja mislim da sad ima i više. 50 i nešto. Tako je. Ako ne već idemo vrlo blizu one cifre od 60 i nešto. Što ni jedan predsjednik u istoriji nije imao. Nikad. Neće se ni ponoviti što je najtužnije. Nikad se ovakva energija. Verovatno je to tako Bog i namestio da u najteže vreme dobijemo najkvalitetnijeg i najboljeg. Da konačno Srbija procveta. Tako je. On je istorijska ličnost. Već sad, ja mislim da to sve razumeju. Tako, pa pogledajte. Kao što znamo da Đilas ide na političko đubrište, da će to biti nešto najgore što ima Srbija. Ajde da budemo krajnje iskreni, jel da? On je već tamo. Pa, naravno. Nego nismo mu još javili. Nismo mu javili još, da. Tako je. Ali hoću da kažem da juče je bio predsjednikov rođendan i zaista ne mogu da kažem koji lider mu nije čestitao, ko se nije pobrinuo da mu zaista učini da mu taj lep dan bude i nekako, on kaže ne voli slavlja, ne voli naravno praznike, ne voli da odmara, ne voli ništa od toga, ali nema veze, znači, jer nama građanima Srbije kada vidimo te čestitke govori kakav on ugled uživa u svetu i ovdje u Evropi. Ja sam juče jedva preživeo u Širu. To svakome predaje, molim te čestitaj predsjedniku u naše ime. Prosto i onda sam imao čast da na jednoj televiziji iskoristim moment da čestitam rođendan javno u ime građana Šida. To je tako fascinantno i lepo vidjeti koliko ga narod voli. I svi pričaju o rođendanu. Kaže predsjednik o rođendan. Svi su nekako zaokupljeni time da njih predsjednik čuje da mu oni čestitaju rođendan. To je ta naša Srbija, prelepa, domaćinska. To je ta ljubav koju mi imamo. Tako je. A ko su ovi koji su ovih godinu i po dana zapravo pokušali? Mislite na ove ustaške divizije? Da, na te. Pa onda mi je jasno kad kažeš ustaška da znamo dakle ta kuhinja kuva, jel? Pa znate ko su? To su odrođeni od države, odrođeni od vere, odrođeni od pravotačkih, da kažemo, ukaza, ja bih to tako rekao. Dobro. Učili su nas naši dedovi i pradedovi kako se čuva Srbija i voli. I kako se pazi čovjek koji čuva Srbiju. Znate, meni je jako žao da postoji jedan građanin Srbije. Evo da ne budem usko nacionalno, evo građanin Srbije. Tu mislim i na Hrvate i na Mađare, Slovake, Rusine, Rome. Dakle, svi. Na svima se obraćam i muslimani i sve ono. Zad je moguće da neko ne prepoznaje koliko je taj čovjek dobronameran, koliko voli Srbiju, koliko je čuva. Kako je moguće da postoje odrodi i od vere i od nacije, da postoji zlo u nekome. Pogledajte samo, moram vas podsjetiti, nemojte me zameriti, kada je Darko Glišić imao onu strašnu stvar na televiziji koju je gostovao. To je bilo neverovatno kada takvi komentari po društvenim mrežama, monstruozni komentari, zaista, pa to je stvar. I sad neko kaže Aleksandru treba glavu, ne znam šta, treba ga obesiti. To su slučajevi, odmah da vam kažem, da ne budem brutalan baš, ali to su ljudi za posmatranje. I to na medicini... Za specijalne institucije, ja bih pre rekla. Bukvalno. Znate, poželeti nešto loše čovjeku koji vam toliko dobroga čini. Slušajte, pre 10 godina ili 12-13 godina, pa vama ni plate nisu bile redovne. Penzioneri su se plašili da će dobiti penzije. Penzioneri imali istorijski najmanje penzije celokupan period pre 2012. godine. Hoćete da vam kažem koliko su bile subvencije pre 12 godina za poljoprivredu? Pa 3.500. Znate? Ne znam zato što zaboravljamo brzo. Jako. Tada je po hektaru zemlja bila između 3.500 i 4.000 evra. Danas je do 15.000 evra. Da ne govorim o tome koliko je... Danas su milioni na računama, milioni na računama poljoprivrednika. A da ne govorim koliko poljoprivrednik nije mogu da razmišlja o budućnosti, nije znao ni mjesec dana unapred šta će se desiti. Sad već unapred 2-3 godine možete da razmišljate, da planirate uzgoj. Recimo, ako ulazite godišnju tipa uzgoj goveda, znači govedarstvo. Vi možete da planirate i tačno znate koliko vam je dobit, koliko ulažete snage, energije. Jer imate sigurni stav države da će sve biti isplaćeno i da će biti na vreme regulisano. Imate subvencije redovne, povećavaju se, ne smanjuju se, samo možete dobiti još više što planirate. Šta je Dejane tvoja poruka? Evo došli smo do kraja ovog razgovora, brzo nekako protiče u ovakvoj intenzivnoj. Sa vama uvijek tako, vi ste dinamični, prosto moramo da vas pratimo. Hvala mnogo. Hoću da kažem, šta je poruka za ovaj, recimo, istočni deo? Kako oni da se sada, evo sada imaju te ključne izbore
I ti to kao narodni poslanik najbolje znaš koliko su, svaki izbori su važni, bili oni na opštinskom nivou, na tom lokalnom, zapravo šta je tu najvažnije da uputimo građanima Bora? Pa meni, ja u svakom građanu Bora kažem da su nam samo građani najbitniji i najvažniji i da ćemo se boriti za svakog čoveka. Boreći se za svakog tog čoveka da bude na pravom putu, mi čuvamo Bor, a Bor onda čuva Srbiju. Prosto želimo da dođemo do svakog i na ovaj način i evo, vidjet ćemo se tamo u Boru uskoro. Ja kao narodni poslanik prosto imam želju da se srednem sa ljudima, da razgovaram sa njima. Suština je da svaki čovjek osjeti koliko ga država voli, poštuje i da osjete energiju Aleksandra Vučića svi. To kad osjete, oni su to mogli sad da opipaju, da vide kada on s njima se obrati. Pobedit će Srbija i moja poruka je pobedit će Srbija, pobedit će Bor, živela Srbija, živeo predsjednik Aleksandar Vučić. A i Srbija je naša porodica, to je ono što je najbitnije. Mnogo hvala Dejane na ovom razgovoru. Mi se vraćamo ka našoj divnoj Teodori 7777-073, dakle 47073 uskoro, pa za koji minut ja mislim da dolazi ta glavna nagrada i to nimalo mala, mislim zaista velike vrednosti. U pitanju je mašina za sušenje veša, ali još dosta drugih poklona za vas u narednim minutima. Teodora? Hvala najlepše. Tako je, uzbuđenje raste zato što ćemo uskoro saznati ko dobija naš vredni poklon, odnosno sve vredne poklone koje smo vam za danas pripremili, ali pogotovo glavni poklon koji se nalazi sa moje leve strane. U pitanju je mašina za sušenje veša brenda Kandi. Ali pre toga želimo da saznamo ko će dobiti sljedeći poklon od Tehnomanije. Da li imamo nekog na vezi? Halo, dobro jutro. Halo. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Vojislav Đorđević. Vojislav Đorđević. Da. Veliki pozdrav, Vojislave, za vas. Tehnomanija vam danas poklanja aparat za vafle brenda First, koji ima snagu od čak 700 vati i indikator lampicu. Ne zaboravite da svoj poklon možete podići već sutra na adresi Nikole Pašića 14a, Tehnomanijina radnja Bor. Hvala vama, Vojislave, veliki pozdrav za vas. Ugodan ostatak dana vam želim. 011-7777-073 jeste broj telefona koji pozovete da biste dobili vredne poklone, a najsrećnija gledateljka ili gledalac dobija poklon koji se nalazi sa moje leve strane. Jedna interesantna informacija jeste da ova mašina ima kapacitet od čak 7 kg veša. Znate da je Tehnomanija uvek tu i da pratimo trendove i da želimo da vam olakšamo život. Zato mislim da je ovo nešto što definitivno je svakom domaćinstvu potrebno, a danas od nas dobijate na poklon. Pre toga, halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Koga imamo sada na vezi? Jesmo, tu smo. Kako je vaše ime? Žikić Vesna. Snaja Žikić Vile. Vesna, veliki pozdrav za vas, Vesna. Tehnomanija vam danas poklanja mutilicu za kafu. Hvala puno. Nema na čemu, draga moja Vesna. Želimo da najukusniju kafu pravite uz pomoć naše mutilice. Kako je vreme u Boru? Pa dobro je, sunčano. Malo duvo vetrić, ali je lepo vreme. Prijatno je taman onako da proslavite ovaj poklon uz neku kafu sa vama, dragim ljudima. A uskoro možete i goste da pozovete i da uz našu mutilicu napravite neku preukusnu kafu. Ne sumnjam u to. 011-7777-073 jeste broj telefona koji pozovete da biste dobili naše vredne poklone. A vrlo brzo, za koji minut, saznajemo ko će dobiti ovaj posebni vredni poklon. To je mašina za sušenje veša brenda Kandi. Svakako da jedva čekamo da saznamo i da od srca pozdravimo damu koju će Tehnomanija ovako nešto fenomenalno pokloniti. Ali pre toga ja imam ovde još dosta poklona koje bih stvarno voljela sve da stignem da vam udelim do samog kraja moje emisije. Zbog toga je najvažnije da pozovete broj telefona. Halo, dobar dan. Moje poštovanje, koga imamo na vezi? Jel se čujemo?
Da li se čujemo? Da li se čujemo ili je pukla veza? Nema veze, svakako će nam se javiti. Probajte ponovo. Dakle, 011 7777 073 je broj telefona. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, kako je vaše ime? Divna. Divna. Tehnomanija za vas danas divna izdvaja ručni mikser snage 150 vati i 5 brzina brenda First. I vi, divna, možete uz naš mikser praviti najukusnija testa i jela za vas i za vaše ukućane. Ne sumnjamo da ćete uživati u našem proizvodu. Sigurno ću ga koristiti. Hvala vam, divna, na uključenju. Hvala vam što nas gledate i pratite. I ne zaboravite da već od sutra možete na adresi Nikole Pašića 14a, Tehnomanijina radnja, da preuzmete svoj poklon. Ono što vam je Tehnomanija danas poklonila. Hvala vam. Halo, dobro jutro. A gde da dođem? Kako je vaše ime za početak? Zorica Nikolić. Gde da dođem? Poštovana Zorice, vaše je samo da dođete na adresu Nikole Pašića 14a u Boru, Tehnomanijina radnja, i tu možete preuzeti svoj poklon. A vaš poklon od strane Tehnomanije je danas kuvalo za vodu koje ima snagu od čak 2200 vati i kapacitet od 1,7 litara vode. Dakle, Tehnomanija vam danas to poklanja. Želim vam ugodan dan i hvala vam što ste se javili. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Moje poštovanje. Kako je vaše ime? Jovica. Jovice. Tehnomanija vam danas poklanja peglu na paru jačine 2600 vati, koja ima keramičku podlogu i koja je jako pogodna za peglanje, tako da neće doći do lepljenja tkanine za peglu. Eto, to mi je važno da znate. Sutra već možete podići svoj poklon na adresi Nikole Pašića 14a, Tehnomanija Bor. Hvala vam i Tehnomaniji je velika čast što ima mogućnost da vam danas uruči vredne poklone, a uskoro ćemo saznati ko će dobiti ovaj posebni poklon. Pre toga imamo nekog novog na vezi. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Kako je vaše ime? Žarko Pajkić. Žarko. Da. Poštovani Žarko, Tehnomanija je za vas danas izdvojila trimer za kosu brenda Vox. Ja se zahvaljujem. Nema na čemu, Žarko. Hvala vama na tome što nas pratite, što nas gledate, što ste svoje dragoceno jutarnje vreme izdvojili baš za nas. Hvala vam najlepše. Za koji minuti su u pitanju, saznaćemo ko dobija ovaj vredni poklon. U pitanju je nešto zaista posebno što je Tehnomanija danas za vas izdvojila. Možete se lično uveriti da se radi o jednoj elegantnoj mašini za sušenje veša, modernog dizajna, ali pre toga imamo nekoga novog na liniji. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako je vaše ime? Nejko Kristina. Kristina? Da, penzionerka, 32 godine. Kristina, hvala vam što ste se javili i hvala vam što nas gledate i pratite. Mi ćemo vam ove penzionerske dane dodatno ulepšati. Tako da vam Tehnomanija danas poklanja epilator brenda Vox, koji ima čak 2 brzine i ne sumnjam da ćete uživati u proizvodu koji smo vam poklonili. 011 7777 073 je broj telefona koji pozovete da biste dobili vredne poklone. A sada dolazi taj trenutak kada ćemo saznati ko je dobitnik glavnog poklona. Da li imamo na vezi? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Da li se čujemo? Čujemo se. Kako je vaše ime? Pa Marković Milijana, ali je
Da, Marković Milijana. Važi, Milijana. Hvala vam najlepše što ste se javili. Ja vam od srca čestitam. Tehnomanija vam čestita. Tehnomanija vam danas poklanja ovaj vredni poklon koji se nalazi sa moje leve strane, a to je Kandi mašina za sušenje veša. Mašina ima čak 7 kilograma kapaciteta veša, tako da ne sumnjam da ćete uživati u ovakvom proizvodu i da će vam mnogo olakšati život. Hvala. Hvala vama, Milijana. Nemojte nikako da zaboravite, Nikole Pašića 14a je adresa Tehnomanijina radnja u Boru, adresa gde možete preuzeti svoj vredni poklon i svi gledaoci koji su danas dobili. Hvala vam najlepše što ste nas gledali i pratili. Tehnomanija je bila čast i zadovoljstvo što vam je toliko divnih poklona danas uručila. Moja koleginica Ivana također želi sa vama da se pozdravi. Od mene do sljedećeg viđenja. Doviđenja i ugodan dan. Tako je, da se pozdravimo, ali jedva čekamo susret ponovo sa vama. Već sljedećeg utorka i u petak smo ponovo sa vrednim poklonima pripremljeni samo za vas od strane Tehnomanije, koja se pobrinula da vam i ove nedelje ulepša svaki dan. Po poklone čuli ste gde možete da dođete. Nikole Pašića 14a u Boru. A ono što je važno jeste da imate dobre vibracije koje vam mi šaljemo odavde iz studija u Beogradu, a namenjeni su samo vama, pre svega Boranima. Hvala vam na pažnji i ostanite svakako uz televiziju Bor, a mi se vidimo već sljedećeg utorka od 9 časova i 30 minuta. Prijetan dan. Tehnomanija i TV Bor. Puls istoka. Tehnomanija i TV Bor poklanjaju vredne poklone za one koji su najviše dali. Pratite emisiju Puls istoka utorkom i petkom od 9:30 na TV Bor. Utorak poklanjamo 50 uređaja, a glavni poklon tog dana je Beko frižider. Petak poklanjamo još 50 uređaja, a glavni poklon tog dana je Kandi mašina za sušenje veša. Ukupno čak 102 neverovatna poklona. Uključite se u emisiju od 9:30 ujutru i pozovite 011 77 77 073. Najbrži gledaoci dobijaju poklone. Uslov je da ste penzioner i da posjedujete karticu Fonda PIO ili Banke Poštanska štedionica. Tehnomanija. Puls istoka.